Prije nego pređemo u našu glavnu temu. Nole, dobrodošao na evo, prvi dan inauguracije i prvog koraka Tesla Square-a u Visokom. Pre 34 godine ja sam otkrila Nikolu Teslu i paralelno s njim strategije. Jer se sve svodi na energiju. Veliko poštovanje, draga Mirjana. Hvala ti, dragi Leone, i sa moje strane puno poštovanje prema tvom radu i prema Zlatnom dobu celom timu. Hvala od srca za svu podršku, ali hvala posebno za posvećeno vrijeme, jer znam koliko si aktivna, znam koliko si svestrana i u neviđenim aktivnostima, a svaka tvoja aktivnost, svaki tvoj trud i rad ima opšte dobro za jedno veliko dobro za cijelu zajednicu, ne samo za tvoje dobro. I ja zaista pažljivo biram goste i još pažljivije teme. Meni je stvarno drago što ćemo danas porazgovarati o tebi, o strateškom pozicioniranju, o Tesli. Hvala još jedno. Hvala tebi, jeste izabrao si zaista, da kažem, jedan divan moment kada se toliko toga dešava i na planeti, a i u našim ličnim životima. Tako da, kao neko ko se bavi strateškim pozicioniranjem i tom relacijom mikro i makro, danas smo upravo ovde na ušću, kao što se vidi ispod Kalemegdana, ušću dveju reka Savi i Dunava, što je meni posebno drago mesto gde sam rođena, odrastala. Tako da sve teme koje si naveo i koje treba da na neki način izanaliziramo ili prođemo, da tako kažemo, jesu bitne zbog poruka koje mi tim svojim delima u stvari poručujemo. Tako da, eto, dok smo ishvalili jedno drugo i zahvalili se, meni je to zaista čast. Znam ja ko sve dolazi na Zlatno doba, ali to jeste i taj put ka Zlatnom dobu, što uvek kaže koliko je cilj bitan, još je bitniji put ka tom cilju. Tako da, svi oni koji su aktivni na tom putu, da mi zaista spoznamo šta je to neko vreme koje mi zovemo u našoj percepciji Zlatno doba, jeste važno i sa ovog aspekta. Tako da, eto, jedan mali znak pored puta i s moje strane. Idemo. Znači, ovo je specijalni film, ovo niko nema na svetu, ovo smo mi spremali, Teslijanci. Ovo će biti zbilja Tesli, trg u pravom smislu, riječi. Akademija Mali genije, Teslijanu. Ja ću te najljubaznije zamoliti da nam se kratko predstaviš, jer postoji još mnogo gledalaca, još mnogo ljudi koji možda ne poznaju suštinu tvog dijela, tvog rada, ali kaži nam nešto i ono o sebi što jesi. Pa ja sam definitivno jedan ratnik svetlosti, rođen u Beogradu na Zvezdari. Vrlo sam mlada bila kad smo sa Zvezdare prešli na Konjanika, zatim na Slaviju. I evo imam prilike da posle 50 i nešto kusur godinica ponovo budem na Zvezdari, jer se sada evo snima jedan lep dokumentarni mini serijal na svetskom nivou o Nikoli Tesli, a ja ću upravo dati svoj intervju na toj Zvezdari u observatoriji astronomskoj i njihovoj biblioteci, na što sam posebno ponosna. I zato krećem sa ovim predstavljanjem, jer sam neko ko je kroz te zvezde verovatno i krenuo i dobio tu neku svoju spoznaju misije. Sa 16 godina do nekih 18-19 ja imam duboko otvaranje dva važna, da tako kažem, puta te spoznaje sopstvene misije. Jedan je put Nikola Tesla i Akademija Teslijana, i gde mi krećemo da tada uz profesora Abramovića i njegovu gospođu Mariju Šešić, tada direktorku muzeja Nikole Tesle, spoznajemo tu priču. Ja kao jedan od najmlađih polaznika, da tako kažem, zapisničar, imala sam priliku da toliko toga čujemo od astrofizičara, fizičara, inženjera, zaista je duhovnika, zatim ljudi koji su iz oblasti društvenih nauka, kulture, umetnosti. I to je bilo neverovatno za jednu mladu osobu, meni bar, koliko su se otvorili nivoi spoznaje, koliko je Nikola Tesla meni bar odjedanput pružio mogućnosti kroz tu vizualizaciju, neke druge tehnike spoznaje, koliko je um jako važan u tome šta treba da uradimo na nekom svom putu ako želimo da nešto postignemo. A paralelno s tim izlazi knjiga Mac McCormacka, to je čovjek koji je prodao prvog sportistu na svetu za $1,000,000, jednog golfera, i stvorio je IMG Group, u današnji International Management Group, koja vlada svetom sporta. I to je bila knjiga Čemu vas nauče na Harvardskoj školi biznisa, beleške lukavog rukovodioca. Elem, to je bila knjiga u izdanju Grmeč, tada izdavaštva, i knjiga koja je prvi put, da kažem, definisala reč pozicioniranje na način kako se ja danas bavim s njime.
A onda, eto, 2004. izdaje se moja knjiga Praktikum, koja je u tom trenutku druga knjiga na svetu. Prva je bila samo pozicioniranje, moja baš o strategijama pozicioniranja, prevedena u međuvremenu 7 jezika. Ja u međuvremenu radim na 4 kontinenta, na 3 jezika. Eto, postajem i francuskinja od 2000. Parižanka. Tako da jednostavno to spajanje mostova koje mi je dato od malih dana na nivou uma, na nivou srca, ja sada to živim kroz procese koje mi danas živimo. Pojašnjam vam te procese i kao što si rekao, možda najlepša definicija koja je meni ostala od Tesle jeste da to sve što radim, radim za čovečanstvo. Naravno, čovečanstvo je sačinjeno od čoveka, od više jedinki. I ta spoznaja mikro čoveka i makro čovečanstva je nešto što i mene inspiriše u mom radu i to je možda jedna od najlepših dimenzija, kažem, pored samodiscipline ili nekih drugih, koje sam tada, eto, usvojila sa 16 godina, koliko je važno da si svestan sebe u odnosu na sve ostale. Ne samo ti, kao ti zbog tebe, nego ti zbog tebe, ali u funkciji tog nekog višeg ja u smislu čovečanstva. Eto, ukratko. Hvala za lijepo predstavljanje. Mirjana, ti možeš biti sa svojim znanjem, sa svojim spoznajama, bilo gdje u svijetu. Činjenica. I možeš biti uspješna bilo gdje u svijetu. Zašto si se odlučila da toliko vremena provodiš i da jednostavno budiš u Srbiji radeći za Teslu, radeći za širenje tih, po čemu si ti poznata, poruka? Da. Reci nam o tome. Da, vidiš, uvek sam, pošto sam dosta, da kažem, naginjala ka duhovnosti od vrlo mladih dana, ta neka potreba za osamljivanjem, što jeste i neki put ka boravcima u manastirima i tako dalje, znači jedna više nivo duhovne spiritualnosti, ne samo religioznosti, me je uvek vukao ka toj spoznaji roda. Sprem da smo mi mnogo propatili na ovim prostorima, jer nešto što nam od čoveka ide kao definisano društveno uređenje jeste to granice političke, granice državnosti, granice teritorijalnosti i tako dalje. I onda kao neko ko ima, da kažem, tu jako razvijenu stratešku dimenziju, iako sam ja iz ekonomije ušla u celu tu priču, ja sam dobila spoznaju toga koliko je važno da imaš tu harmoniju između toga ko je tvoj rod i ko si ti u svom identitetu, kako bi napravio prvi korak ka svom integritetu. A kasnije, putujući dosta po... Mislim, ja sam ipak dete bivše Jugoslavije. Moram da kažem da razumiju gledalci koji su bili tada isto građani bivše Jugoslavije, SFRJ, oni to mnogo će lakše da razumiju o čemu ja govorim, jer smo mi imali jednu totalno drugačiju konceptualizaciju šta je to država, šta je to narod, šta je to građanin, šta je to religija ili ti crkva u razvoju naših društva i tako da. A onda su u neverovatno, znači zemaljskim godinama, mereno malom, kratkom periodu, sve to toliko odjedan put promijenilo da to je ta percepcija kojom se ja bavim u strateškom pozicioniranju, ključna reč, u stvari svodi na to da ti odjedan put imaš presek da si izgubljen, da ti u stvari nemaš tu državu, da ti u stvari uopšte nisi građan države, ali ta država ne postoji, pa gde si ti? Mislim, moje godište je išlo u mesto rođenja oca, tako smo mi svi ispali državljani tamo gde su nam očevi rođeni. A moj brat 68, oni su išli u mesto rođenja majke, tako su oni svi imali državljanstva gde su im rođene majke. I sad, možeš da zamisliš šta je jedan totalno ludilo percepcije nas na sred fakulteta druga godina, ovaj jedan Slovenac, ovaj Makedon, a svi rođeni u Beogradu, mislim, na primjer, ili u Srbiji, tako da. Mislim, hoću da kažem, to su sve bila previranja, mladi ljudi, puno razgovora, možda je meni deo, ja sam jako rano krenula folklor, igram sam neki 9 godina, pa sam brzo izrasla, pa sam otišla u košarkaški klub Partizan, tamo sam dosta igrala košarku, onako baš ozbiljno, i mislim da su mi ti postulati sporta i fair playa i posvećenosti, i timskog rada i tako dalje, uneli neke vrednosti pored, kažem, svega ovoga što sam kasnije spoznavala. Tako da ti kada imaš jedan takav presek države, shvataš u godinama kada već dobivaš određenu zrelost u biznisu, u poslovanju i tako dalje, koliko je bitno da se vratiš na tačku
gde si ti krenuo i koji je tvoja, deo, hajde da kažemo, misija tog duga, ako mogu tako da kažem, zašto si se rodio i zašto baš tu? Ono što često kažu, jedi hranu koja je sa tvog teritorija, iako sam neko na 4 kontinenta, meni je, ja mislim, duša uvek pevala kad sam uspoznavala druge civilizacije. To su veliki darovi. Kada imaš mogućnost da imaš dijalog sa drugim civilizacijama, Afrike, Azije, Amerike, u Evropi, da ne pričam, ali ajde, tu smo nekako bliži nama. Međutim, kada sve to spoznaš, shvatiš da nešto što je meni bitno zove se strateška filantropija. Nije sve u novcu. Neko radi stratešku filantropiju tako što svoje vrednosti koje ima, da li je to u znanju, sposobnostima, veštinama i tako dalje, neko u financijama, kapitalu, donese i ugradi u društvo tamo gde on smatra da njegove vrednosti mogu da imaju najveći, mi bi to rekli, impact. Znači, engleski je jedan dobar izraz, ali nešto da ima taj otisak, ajde tako da kažemo, ili uticaj koji će doprineti više. Kao neko ko nikad nije realno otišao odavde, verujem, ja sam kad sam krenula strateško pozicioniranje, kad su čuli mladi za mene toliko magistarskih radova, doktorata, spoznaja, mislim da ne pričamo o svetskom nivou, ali mislim o nama, žao mi je bilo, i dan danas nemamo katedru za strategije na način kako bi po meni trebalo. Ja sam eto bila pozvana od dekana London School of Commerce, što je veoma velika škola. Spremno sam ja diplomirala spoljnutrašnju trgovinu, to je meni pandan, mislim, škola, da eto, zaslužila sam Doctorate of Literacy po njihovom deo. To je jedan specijalan doktorat koji je, da kažem, nagrada za sve to što si ti stvorio van klasičnog akademskog nivoa. I taj portfolio of evidence, gde sam ja sve to donela što sam radila, a to je 29 godina utkano u sve moguće strukture na 4 kontinenta, na 3 jezika, to je stvarno nešto što sam ja smatrala da može bude inspiracija našim mladima. A zašto Srbija? Zašto definitivno odavde, po meni, strategija Tesla ili je ti algoritam Tesla, koji sam ja nalazila, koji ćemo malo nešto više reći, ima najveći potencijal da uspe. Ako uspemo kod sebe to da izgradimo, onda ćemo svima drugima biti primer. Eto, kažem, možda sam malo opširnije shvatila, ali ja hoću da ti kažem kolika je dubina tog poriva, kolika je snaga tog poriva. I jednostavno, ti znaš da ja dosta spajam našu dijasporu, to su ti ljudi 35, 45, 55 godina sa jakim uticajima, sa porodicama, sa mestima moći, s kapitalima. I onda su rekli, ok, ako si ti tamo, onda ćemo mi mnogo lakše da dođemo i da budemo prisutni. Tako da i to možda negde presudilo. Pa sad, da li sam u Parizu ili sam u Beogradu, da li ću biti u, ne znam, u Švajcarskoj negde ili u Kamerunu ili, ne znam, u Šangaju, ja sam prosto uvek ja. Naravno da te uvek malo više vuče onaj deo sadašnjeg trenutka koji radiš, ali mislim da naš region i naš narod i naš rod to definitivno zaslužuje. Tako da, eto, pojavili su se i neki pojedinci, kao što znaš, koji su podelili i dele sa nama tu spoznaju. Popričat ćemo baš o tom strateškom pozicioniranju, šta je strategija, a šta je pozicioniranje. Ali prije toga da odemo i da skočimo i da poletimo u visoko. Tesla Square, visoko, otvaranje, inauguracija. Ja. Mirjana, odakle ideja, odakle inspiracija? Da. E pa, meni je zaista veliko zadovoljstvo da smo danas ovde u parku Visokom, piramide Sunca, i da imam ja tu čast da Tesla Square prvi put zaživi na svetu, upravo ovde, zahvaljujući doktoru Semiru Osmaniću. Videli smo se sa Novakom, koji je rekao da mu je puno srce da imamo ovu priliku za ovo, pa evo, Semire, poruka o Tesli, Visokom i piramidama. E, pa i meni je jako drago što se danas ovdje, dakle, ljudi koji misle isto ili slično. Nikola Tesla je bio ne 100, već 150 godina ispred svoga vremena. Dakle, mi imamo još nekoliko decenija da počnemo da u potpunosti shvatamo, a onda realizujemo njegove ideje. Ono što mene interesuje, to je koncept čiste, neograničene i besplatne energije. To je jedan od stubova svake civilizacije, ovozemaljskih ili sa bilo koje druge planete, jer se sve svodi na energiju. Sa energijom život počinje, razvija se, produžava, završava, transformiše i novi ciklusi počinju. I tu je vrlo bitno da ne podlegnemo onome s čemu je naša civilizacija podlegla, dakle da ima energiju zasnovanu na fosilnim gorivima, na uglju, na nafti, na gasu ili na nuklearnoj energiji. Dakle, sve ono što dovodi do kontaminacije planete, a pruža mogućnost da se formiraju elite.
Oni koji imaju sve, dakle imate danas 2.500 super milijardera, od kojih mnogi upravo zasnivaju svoju ekonomsku moć na tim fosilnim gorivima, iz kojih se razvile pripadajuće industrije, od transporta i bušotina, preko petrohemijske, preko farmaceutske, automobilske, hemijske, i svih proizvoda, uključujući plastiku, do industrije hrane, industrije pića. Sve nam to dolazi od tih fosilnih goriva i sve je preskupo i sve je nezdravo. Dakle, u smislu Tesle, njegovih patenata, njegovih razmišljanja kako koristiti frekvenciju i vibraciju koje se izvode od energije, energija, frekvencija, vibracija, mislim da nas tek čeka svetlija budućnost ukoliko to korporacije dozvole ili ukoliko mi dozvolimo da te korporacije vladaju nama. A mislim da je u biću, u suštini svakoga od nas, da teži onome što nam je najbolje, a to je ne da budemo u jednom ropskom položaju, već upravo suprotno. Mi smo ljudi koji smo socijalna bića, koji se družimo, kojima ne treba puno da budemo zadovoljni, sretni, ispunjeni, a jedan od uslova je upravo takav drugačiji koncept energije, koji će odrasti na sve sfere života. Evo nas u našem prelijepom arheološko-turističkom parku Rame 2, koji je postao i distrikt slobode, i nešto drugačije, unikatno, i mjesto gdje nema diskriminacije, mjesto gdje svako privlači, mjesto gdje ostvarimo harmoniju sa prirodom, ali i harmoniju između nas. Tesla tu igra vrlo važnu ulogu i bit će u stvari naša prva skulptura posvećena bilo kome, bit će posvećena Tesla. Nakon ovog simboličnog natpisa Tesla Square, sljedeći korak je upravo napraviti jednu skulpturu koja će biti ispred naše multimedijalne dvorane, u kojoj simbolično organizujemo različite manifestacije. Od konferencije, kongresa, preko predavanja, promocija knjiga, meditacija, joge, zatim gimnastike za djecu, dakle, različitih aktivnosti koje pripadaju nama ljudima koje se odvijaju u grupama, i tu će ispred nas biti Tesla, tako da sljedeći put kada budemo nešto snimali, ovo će biti zbilja Tesla, trg u pravom smislu riječi, a to ima ovdje priliku da sa našim cijenjenim gostima da inaugurišu danas. Pa, zaista je bilo prelepo. Moram ti kažem, meni je toliko drago što si ti bio sa nama i vidio si koliko je Novak ceni zlatno doba. I trenutak kada Semir Osmanagić i Novak Đoković odlučuju, eto, negde da udruže snage, mi smo tu kao jedna, eto, dimenzija teslijanaca, ajde tako da kažem, i da jednom više, bar sa svoje strane, stavim tačku. Znači, ja smatram da su teslijanci osobe koje poštuju i neguju delo i lik i vrednosti koje nosi sa sobom nasljeđe Nikole Tesle. Ne vidim to nikakav kult, nikakvu religijsku priču ili bilo šta toga dela. Naprotiv, mislim da je samo jedna visoka odgovornost prema isto tako jednoj osobi koja je svoju genijalnost probudila i stavila na znanje društvu, čovečanstvu, na jedan način koji je do te mere genijalan, a genijalan je zato što je video toliko unapred. To je genijalnost, kao i briljantnost. Da znaš zašto ćeš biti bitan kroz svoje delo. A to zahteva puno žrtva, ako kažem žrtva u smislu odricanja. Ajde. Mm-hmm. Sve to kada spojiš, trenutak kada Novak, eto, u Semiru, nije mogao taj dan da dođe, bio NBA, on je, sutra dan smo bili, ali dan posle tenisa, otvaranje teniskih terena, što je bilo isto fenomenalan događaj za sve nas i uživali smo. I hvala svima koji su to bili taj dan. Mi smo Tesla Square eto inaugurisali uz Novaka zvanično, zato što je Tesla Square jedan od ta tri moja brenda trilogije Tesla ili algoritma Tesla. Nole, dobrodošao na evo, prvi dan inauguracije i prvog koraka Tesla Square-a u Visokom. I puno mi je srce da smo svi ovdje teslijanski u duhu sa tobom. Hvala vam najljepše, izuzetne čast i zadovoljstvo da sam ovdje sa vama i da učestvujem u inauguraciji Teslinog trga ili skvera. Tako. Tako da, eto, nadam se da će ovaj prostor biti oplemenjen Teslinim duhom i energijom i da će mnogi mladi ljudi mnoge lepe stvari učiti, a i mi stariji, naravno.
Hvala ti doktoru Semiru Osmanagiću što nam je upriličio zaista da ovo bude prvi korak ka teslijanskim porukama. Tebi što si odigrao ovako divne mečeve juče, isto tako u duhu Tesle. A mi ćemo ovde, da kažemo, priređivati i Akademiju Mali genija Tesla Genius, koju je Fondacija Novak Đoković podržala. E, tako smo obavestili Maju. Biće ovde novih tehnologija, kao što su HR tehnologije s kojima mi radimo. I jako puno dece bi želeli da dovedemo ovde. Tako da se nadam uz vašu pomoć. Evo, pozivamo sve ljude i omladinu iz čitavog regiona da dođu i da posete Teslin trg, Tesla Square, ovde u parku Ravne, arheološkom parku Ravne, piramide Sunca, visoko Bosna i Hercegovina. Ono što ćete sigurno zatići ovde je dobra energija, osmesi, radost, veselje i puno ljudi otvorenog širokog srca. Jeste, hvala puno, a sad bih pozvali naše stvarno istinske teslijance, profesor Velimir Abramović, inženjer Goran Marjanović, izvolite, levo, desno, samo jedni druge. Evo, mi krećemo i sa nekim novim idejama, o tome će biti u narednom periodu više reči. Tesla Square je mesto gde se svi okupljamo, mesto je, kao što znaš na mapi, mesto svih skverova matrice planete Zemlje. Tako da ni malo nije naivna priča koja, da kažem, se tka kroz to. Kad kažem naivna u smislu, evo, imamo i mi nešto strateški na našim prostorima, jeste obeleženo Nikolom Teslom zato što patenti, inovacije i dela koja nam je ostavio prvenstveno za, mislim, na bežični prenos informacije, posle bežični prenos energije koju verujem da ćemo jednog dana dostići, jeste nešto što je deo prave iskonske matrice našeg roda, te integralne matrice, jer trenutno još sad kada živimo period transformacije iz te ukradene matrice, mi moramo ozbiljne iskorake da pravimo, a to zahteva jako i ozbiljne aktivnosti. Jedna od njih je za mene visoko, eto, bila taj Tesla Square. Iako tu, moram da kažem, imali smo i radionicu Akademije Mali genija Tesla Genius dan ranije, odnosno kad smo bili sa Novakom. To je ipak jedna prelepa priča. Ti znaš što je 2400 dece prošlo. 2015. smo krenuli opet uz, hvala Bogu, podršku Fondacije Novak Đoković, Maja Jovanović, tada Kremić. Danas nas je puno, puno podržala i Vera Ristić, ali tada je Novak to video i rekao, no, apsolutno. S Jelenom smo bili u Parizu, Jelena je rekla, meni se to dopada, tek je Stefan bio se rodio. Akademija Mali genije, Teslijanu. Sljedeći prilog ima veze sa Nikolom Teslom. Odlično! Da li ćemo raditi neki eksperiment? Mi ne, ali hoće deca koji idu na besplatne radionice posvećene Tesli. Akcenat je na tome da deca nauče što više o ovom našem naučniku. U 2016. godini Centar Teslijanum želi da pruži svoj doprinos obeležavanju značajnog jubileja, 160 godina od rođenja Nikole Tesla. Projekat Akademija Mali genija Tesla Genius obuhvata radionicu i igraonicu i Teslijanum Almanah. Prilika za ostvarenje ovakvog projekta u Srbiji je mogućnost da se najmlađima ponudi jedan jedinstveni program koji unapređuje znanje, kreativnost i maštu. Baš kako smo ga i nazvali, jednom rečju, umovanje po Nikoli Tesli. Ideja je da se radionicom i Teslijanum Almanahom započne jedna nova dimenzija razvoja dece putem neformalnog obrazovanja i metodom učenje kroz igru. Deca od 5, 6 i 7 godina koji su naši polaznici su upravo u tom uzrastu najbolja ciljna grupa da se sa njima pokrene proces umovanja. Glavni cilj projekta je unapređenje svesti dečije populacije u Srbiji o Nikoli Tesli, kao i razvoj njihovih umnih sposobnosti inovativnom metodom zasnovanom na teslinim tehnikama. A Nikola Tesla je bio naučnik. Nikola Tesla je izumeo elektromotor. Naučnik i izumeo je staklo. Pamet je, pa, na primjer, kao što sam ja talentovan za matematiku, imam, znam puno o matematici, pametan sam i tako dalje. Um je kad znaš mnogo toga. Um je mozak. On nam pomože da razmišljamo.
U vezi Nikola Tesle, zapamtio sam da je on rekao da... A vas je oko prevarjeno, kako se kaže? Da, neznanje ugrožava čoveka. Sjećam se da je rekao da tako mala stvar može da napravi veliku nebolju. Kad je vmazio mačka i napravio struju. Najviše mi se svidjela da su trčali u čunje. Meni se najviše da svidjela razlika, zato što su jako bile svidjene. Pa, ne znam šta mi se više svidjelo, sve je bilo lijepo. Tako da sve se nekako skupilo. Eto, to su ti bili darovi i klice, da tako kažemo, oni prva semena iz kojih je krenuo da bi doživjeli ovaj trenutak tog lepog dela. Iskreno da ti kažem, Leone, mislim da ljudi ne shvataju koliko su važne vrednosti poput piramide, sunce, arheološki park koji je dr. Semir Osmanagić tu postavio ili nečega što mi radimo kao Tesla Square ili Novak kroz njegov teniski centar. Moram da ti kažem, kao osoba koja se s time bavi na svetskom nivou, ti si bio prisutan čisto kao mali fragment, sad ja moram da kažem kroz te sekvence progovorim. Zamoljena sam kao Francuskinja da prevodim trenutak susreta sa profesorom Dominikom iz Francuske, iz Pariza, koji je došao sa materijalima vezano za piramide sunca. Neverovatno je koliko ljudi u Bosni i Hercegovini u regionu osporavaju priču piramide sunca, a onda čuješ jednog Francuza koji dolazi kao grupa od njih 10 i to već koji put u 12 godina i ceo materijal se nosi UNESCO kao autentičan materijal svega toga što su oni tu našli i koliko parametara i dokaza to dokazuje. Mislim da mi nevjerojatno koliko trebamo da... Ja ne mogu da objasnim nekad samo, idem tako pa razmišljam na koji način da pristupimo ljudima da bi stvarno razumeli koliko je to bitno. Veruj mi, pre će da odu u Disneyland ili Asterix i park u Francuskoj ili tako dalje, da gledaju neke crtače ili, mislim, u smislu parka zabave, nego što će možda nešto da nauči kroz tu školu arheologije. Na kraju deca ih uče, mnogo dece i mladih dolazi. I mislim da će pre deca shvatiti koliko su tu bitne stvari. Drugo, govore ljudi koji nikad nisu došli ili ušli u te tunele. Sve znaju unapred. Mislim, imamo jedan nekad palanački mentalitet koji je vrlo voljen da sedi u fotelji da priča sve bolje zna i od selektora reprezentaciju kako ide i od Semira Osmanagića koji je arheolog, čovjek doktorirao i ekonomiju i arheologiju i neke druge stvari, pa zna svoje. Ja se bavim Teslom preko 34 godine, znači toliko radim to strateško pozicionirano, ali evo naći se neki koji misli da i to bolje zna. Ne mislim bolje, u smislu nemam ništa protiv da neko bolje zna, ali bar nek pita, da se to objasni, da mi moramo da razgovaramo. Zato ja mislim da je Zlatno doba i čitav serijal koji radiš izuzetno važno, kao što si rekao, biraš ko će da dođe. Isto tako i ja u Tesla Square u serijalu zaista predivne ljude imamo. I vrlo je bitno da čujemo jedni druge. Nama nedostaje prave kvalitetne komunikacije. Dijalog nije samo da ti kažeš šta ti imaš, a ja šta ja imam. Nego da ja razumem zašto ti vidiš te piramide na tvoj način, a ja na svoj. Tako ćemo mi jedino oplemeniti jedne druge. E, ovaj ceo priča Tesla Square-a
vodi ka tome. Semin nas je tu ugostio, bili su i profesor Abramović i inženjer Goran Marjanović. Održali smo u vreme plova, eto tu premijerno algoritam Tesla i to je sve vezano za tu priču i divnog skulptora Damira Švabića iz Sarajeva koji je tu jednu skulpturu eto, uradio u Sarajevu u kafeu Tesla, a bit će sada i ovde. Znači, možda sam kažem, malo u dubinu idem, ali mislim da tvoje svako pitanje zahteva vrlo ozbiljan odgovor. Ja ovo živim. Meni je do ovoga jako stalo i kada vidiš osobu, ti znaš kao Francuskinja, ja sam 14 puta bila na 10 puta za redom Roland Garros, Bercy, neko sam koji inače prati tenis i pre Novaka Đokovića, mislim što sam ga upoznala. Moj najbolji prijatelj je čovjek koji je bio drugi čovjek Francuske federacije za tenis. Ja sam jako upoznata sa onim što se zove iza kulisa profesionalnog tenisa i kada ti čuješ od stranaca, Engleza, Francuza, Amerikanaca, Kineza, Japanaca, ko je za njih Novak Đoković. Ti ne možeš kao osoba, kao što sam ja, koja radi zaista širi dijapazon, znači da li su to pozicioniranje država, organizacija, profitnih, neprofitnih, medija i tako dalje, pojedinaca, gradova, da ostaneš, da tako kažem, gluv na sve to. To je fascinantno koliko ga cene. A onda dođeš u sopstvenu zemlju gde se ta osoba, taj čovek rodio, da tako kažem, mamano kažem zbog toga, ne shvataju uopšte šta to čini. Ti možeš da se s nečim slažeš ili ne slažeš, ali ne možeš da osporavaš utice koji ta osoba ima za nešto. Zašto to kažem? Zato što to nije do jedne osobe da ona proceni, pa je sad njegovo bitno. Ja sam se naslušala svega. Da li neko plaća porez, ne plaća porez. Da li je ovakav ili onakav. Je li ovo pevo ili nije ovo pevo. Znači, za mene je to nevjerojatno. Mislim, ja sam ipak bavim, kažem, strategijama i smatram da taj strateški aspekt, dimenzije, šta je učinio za zemlju Srbiju i za region uopšte, ceo nas, sve države regiona za naš rod, ljudi bi mogli malo više da razumeju, da bi ih shvatili, a ako neće da idu ono umom, onda nek idu eto, tim srcem, pa će, nadam se, shvatiti. Ali videlo se koliko Novak sve radi iz srca. Poruka Novaka koju je rekao sa Tesla Skvera, koliko je on radosti tu podelio, pa sve slike govore. Mislim, vidi se koliko mi to živimo. Ta deca kad nam dođu, pa to ne možeš, to sve vrca od radosti, od osmeha, od ljubavi koju mi delimo. Isto tako je sa Semirom. Semir Osmanagić i uopšte Sabina i cela ekipa, tamo je evo, bila nam Evelina i ljudi koji su došli, ti si isto bio prisutan. To je stvarno neverovatno koliko posvećenosti ti ljudi svakom posetiocu tih piramida, odnosno arheološkog parka Piramide Sunca na Visokom, oni posvete. I to ne može da se ne ceni. E sad, ko neće da vidi, on neće. Ko želi da vidi, videće. Ako ste ljubitelj Nikole Tesle ili želite nekoga obradovati, ovo je majica za vas. Možete je naručiti preko Instagrama ili preko maila koji se nalazi u opisu ispod ovog videa. Sve ovo baš što si sada pomenula, prvenstveno o parku, je baš istina. Koliko je to važno mjesto i koliko će tek u budućnosti biti važno. A za Novaka mogu samo reći da je zaista čovjek koji nam svima može biti primjer. Tako je. Tako. Po svim aspektima. Tako. Ponašanjem, moralnim vrijednostima, humanim vrijednostima, materijalnim dobrima koje je podijelio, vrtićima koje je otvorio i tako dalje i tako dalje. Slažem se, apsolutno. I on i njegova porodica i fondacija. Da. Svi su nekako jedinstvena celina, što je još lepše. Da. Semir također. Mislim da nema ništa, bar za mene, dražeg i ljepšeg, ali i moćnijeg kad se pravi ljudi dobri u srcu, čisti, povežu zarad ostvarenja velikih, velikih ciljeva i Mirjana. Tesla Square, Tesla algoritam. Kako bi ti objasnila uopšte samo pozicioniranje Tesle i uopšte šta je konkretno strateško pozicioniranje kojim se ti baviš na cijelom području ove vaseljene? Da. Pa eto, hvala ti, ali zaista je tako. Kao neko koji je rano otvorio te priče ezoterije,
pravi stratezi sveta kažu nema rada o strategijama na egzoteri, znači na ovom našem vidljivom delu, ako ne razumeš strategije u ezoterijskom dimenzionalnom prostoru. Kao osoba koja je jako mlada ušla u to, skrenula sam pažnju nekih krugova. Prvenstveno ja sam krenula iz tog dela ekonomije, pošto je samo pozicioniranje, marketinška tehnika, i to često rade i agencije, znači kada neko hoće da se marketinški pozicionira, oni rade taj point of sale materijal, ili mi bi ti rekli asortiman reklamnog materijala, snimaju slogan, prave video zapise i tako dalje. Strateško pozicioniranje na koje smo, da kažem, ja to podigla, tada u centralnoj i jugoistočnoj Evropi jedina firma i prva koja je to radila, je dala meni za pravo da postavljam standarde. A to je izuzetno zahtevno. Ti znaš kada praviš eto sad svoj serijal Zlatno dobo, pa si rekao ja zovem te i te ljude, te i te, te. To je standard. Najvažnija stvar u jednom strateškom pozicioniranju, da li ja pozicioniram državu kao savjetnik ili osobu, ili časopis, ili serijal, ili grad jedan, ili nevladinu organizaciju, meni je najvažniji taj standard. Standard čini taj nivo pro kome ona će na percepciji onih klijenata, potrošača, građana da bude prepoznata po tome šta želi da pošalje kao poruku. Tako da je to jedan izuzetno kompleksan i zahtevan proces, ali kao neko koji je jako mlad spoznaje to zbog te ezoterije koliko su važni spoznaja procesa koji živimo. Nama se stalno dešavaju procesi. Proces je sam život koji mi od rođenja do smrti kroz jedan ciklus prođemo. E sad, kad imaš te cikluse na ličnom, opet se vraćam na onu vrlo važnu relaciju mikro-makro, ti imaš te talase, te cikluse koji prolaze na višim nekim instancama i ti si stalno njihov aktivan član, onoliko koliko si deo njih. Ako misliš da nećeš na nivou percepcije, što ima ljudi koji bi da se zatvore u četiri svoja zida i da budu u zoni komfora i da ništa ne rade, oni se zaluđu, oni misle da nisu deo, oni su uvek deo procesa, samo će tu neko drugi njima diktirati šta će biti između ta četiri zida i kad ta dolazi vreme odluke. To je znači nepisano pravilo života i u svakom procesu uvek dođe vreme odluke. E sad, mi živimo ozbiljne procese. Trenutno imamo proces digitalne transformacije, zatim imamo proces metamorfoze i transformacije. Algoritam Tesla kroz čitav taj, da kažem, jedan niti koje se prelamaju, čitav taj niz niti, je vrlo bitan, zato što kao jedan GPS, navigacioni sistem u autu. Ti znaš kad uđeš u auto i kažeš ja hoću da idem, nalaziš se u jednoj tački i sad hoćeš da ideš u drugu tačku i ti kažeš ok, ja hoću da idem tu i on ti kaže ok, da bi došao tamo, najkraći, ne znam, put je taj, najbrži je ovaj, ovde su radovi, ovde su ti pumpe, ovde su radari, ovde možete da odmorite, zavisnosti koliki je put i tako dalje. Znači, iz jedne tačke u drugu tačku ti prođeš i imaš nešto što se zove dijagnostika, to je 10 trenutno nalaziš da bi otišao tamo. Tako i mi u strategijama. Jedna firma, jedan grad, jedna osoba nalazi se u jednom, da kažem, sistemu zvanom dijagnostika tada u sadašnjem trenutku. I pošto je uvek sadašnji trenutak, ti nivom percepcije postavljaš ga u onaj sadašnji trenutak i taj proces pojašnjavaš određenim koracima kako bi nivo percepcije, oni koji treba to, da li su to zaposleni, da li su to građani i tako dalje, da prođu kroz taj proces lakše razumeli, jer onda svi zajedno uspešno sprovedemo strategiju. Eto, to je taj moj neki, da kažem, zadatak i u firmama. Dakle, znači, uvek je to nivo percepcije uma. To je prva stvar. Metamorfoze i transformacije su trenutno najvažniji procesi pored, kažem, digitalne transformacije. Zašto? Rekla sam jednu vrlo važnu informaciju, ako se sećaš, kada sam objasnila algoritam Tesla. A to je nešto što je spoznaja vrhunskih stručnjaka za pitanje uma i našeg DNK. A to je 99% našeg DNK u zapisu van zemaljske porekla. Mene je ta informacija neverovatno dotakla. Ja sam toliko ispitivala sve o što se tiče uma, nivoa mozga, funkcionalnosti, kao neko ko je tesljanac, ispitivala sam i ono što zovemo ELF ili Extreme Low Frequencies, ili znači neviđeno iskričavo niske frekvencije. Zašto su one bitne? Zato što se čovjek drugačije ponaša kada je izložen takvim frekvencijama. Kako smo svi energija, frekvencija, vibracija, procesi metamorfoze su procesi koji se spoznaju srcem. Kako sve vreme imamo um, to je proces transformacije. Znači, do sada smo imali, i to je jako bitno meni da ljudi spoznaju, ja ovo ne govorim kao neko ko je autoritet za sva znanja ovoga sveta, ja govorim kao svoj deo spoznaju, tako ih i molim da
da pristupe analizi ovoga što slušaju i da razmišljaju o tome. Transformacija je ono kako vaš um spoznaje taj proces. Znači, najvažnija je stvar harmonizovati meta, znači srce i transformaciju, znači metamorfozu i transformaciju, uspoznaj bilo čega percepcije. To je tek tada prava strategija pozicioniranja ličnosti, bilo šta da se dešava. E, digitalna transformacija je šta uradila? Ona je samo harmonizovala ovaj analogni i digitalni impuls, jer naš um, kao što sam rekla i u toj DNK, spremda je 99% zapisa vanzemaljskog porekla, nama upravo digitalni impuls, pošto je priroda analogna i mi smo sve do sada ljudski gledali analogno. U posljednjih 20 godina, kad je naglo krenula digitalizacija, pa samim tim nakon toga druga faza digitalna transformacija, mi u stvari krenuli da budimo DNK i odjedan put toliki porast ljudi, da kažemo, mi kažemo budi se svest, eto, to je to zlatno doba. Znači, budi se procesi kojima mi spoznajemo da mi možemo da budemo bolji od samih sebe, odnosno najbolja verzija samog sebe. Koja je to najbolja verzija samog sebe? Nije na meni da ja kažem tebi ili tebe meni ili bilo ko nama. Ne, to je na tebi odgovornost da ti vidiš koje si ti najbolje ja. E, to je proces svega ovoga što ja radim, to je algoritam Tesla. Baš u samom almanahu stoji da je Tesla otac navigacionog sistema. Odnosno, sve online mape, aplikacije i te karte koje mi koristimo, temelje je postavio on. A kako ti koristiš svoj poseban sistem GPS? Da, odlično pitanje. Spremam da kažem, Tesla, ja sam već to krenula u prethodnom odgovoru na pitanje samog primjene strategije pozicioniranja, da kažem zašto? Zato što GPS je bio već svima poznat kada se kao termin skraćenica počeo da pojavljuje kao Global Positioning System, koji je deo, odnosno nadogradnja navigacionog sistema. Global Positioning Strategy ili strategija globalnog pozicioniranja kojom se ja bavim je krenula tu negde 2000. godine da se pojavljuje da bi krizom 2008. ona kriza velika finansijska 2010. pa prerasla u ekonomsku, u stvari taj termin počeo toliko da bude važan. U međuvremenu ono što mi imamo kao mape, mi koji se bavimo strateškim pozicioniranjem, jesu perceptivne mape, odnosno kako um nekoga, da li opet kažem potrošač, klijent, građanin i tako dalje, prema kome se nešto pozicionira, svojim čulima, kroz stimule, deluje u odgovoru na neko naše pitanje. Znači, zašto bi kupio, da sad kažem, Colgate pastu sad ili neku drugu pastu koja je nepoznati proizvođač, ali je skoro 100% ekološki. Znači, nema nekih možda dodataka zbog nekog sastojka koji ti ne želiš, a ovo je brendirano, a ovo nije. Da li bi ovo platio skuplje ili nije? E, to su perceptivne mape. Kada neke stvari im daješ kao izbore ljudskom biću, mislim, koje to kasnije bira. I tako da, realno, sve ide preko mapa. To jesu navigacioni sistemi, samo što su određene mape u prostoru, kod navigacionog sistema teritorijalno, a naše mape su u umu, u prostoru našeg uma i kako percepcijom mi doživljamo. E sad, nije to samo um, nego je tu ta emocija koja ide iz srca, jer činjenica da prvenstveno, kažu mnogo više žena, kupuju emocijom. Znači, da li su u nekom stanju psihološkom koji im više dozvoljava da, tako kažem, razbije, naravno koliko je finansijska mogućnost svake osobe u pitanju, ali da kupi neke stvari da bi olakšala sebi neku drugu emociju. E, to su sve ispitivanja strateškog pozicioniranja. Da bi mi došli negde sutra do nekog, da kažem, vrhunskog nivoa kako se pozicionira država, mi smo prolazili to sve u ovih mojih proteklih 30 godina, ja kao neko ko je to pionir u tom nivou na svetskom delu, od toga da smo počeli distributivne kanale, znači kako jedan hipermarket ili u Palais des Congrès, na primjer u Francuskoj, gde su prvi uveli one arome, ako znaš kad uđeš u ogroman prostor pa sve miriše, gde su sve butici, gde su filmovi, gde je ulazak ka Hyatt hotelu danas i neki prethodni period bio Marriott, i to je neko tako dobro znao da koja aroma ide kojim ljudima, zašto se baš tu nalaze. Znači, njihova čula su do te mere opijena tada da mnogo lakše kupuju neke stvari. E, to, hoću da kažem, to se toliko razrađivalo u industriji nameštaja, bezalkoholnih pića, automobilizma. Znači, tako smo mi počinjali. Da bi se kasnije, kažem, razvilo putevi vina, putevi zmajeva, znači, svih mogućih istorijskih, kulturoloških, to je ta komunikacija kulturom. Da bi krenuli do toga da idemo, naravno, pozicioniranje gradova, država, pojedinaca, proizvodi u svakoj mogućoj deli ili usluga, da bi došli danas do nečega
što se zove strategija vođena kulturom, za što se ja jako zalažem. Strategija vođena kulture je najviši nivo strateškog vođenja ili pozicioniranja jednog društva kada društvo spozna svoje vrednosti. Mislim da si me upravo na početku to pitao i tako si ti krenuo tvoju priču, to su te vrednosti koje delimo. Kada se radi strategija pozicioniranja u našem regionu, izuzetno je to važno zato što su nas dosta svađali na bazi upravo tih vrednosti. I moja želja je, mislim, moj predlog je i ono što ja živim jeste upravo da kroz Nikolu Teslu, kao osobu koja nas je na neki način uzdigla u očima drugih, danas su tu neki drugi pojedinci, prvenstveno mislim tu na Novaka Đokovića, i neki drugi važni ljudi kao što su i drugi sportisti, kao što je Milica Mandić, kao što je, ne znam, Jokić danas, Nikola, da, kao što su, ne znam, mlada dama što skače u dalj. Ana. Ivanović, ja mislim. Ne, Ana Ivanović je teniser, nego... Ivana. Ivana Španović nekada, jeste. Vuleta. Evo, setila sam se, da. Ne, hoću kažem, dosta gledamo sport, ali evo, drago mi je što ih ima toliko, pa u datom trenutku da se svima izvinim. Ali hoću kažem, ti kad odeš u svet, zaista vidiš pozicioniranje kao što neka Tanja Petrović bila. Mislim, znaš, kad odeš Japan, Kina i taj deo, ti znaš da sam ja i u Shaolinu, Tanja Petrović koja, mislim, osvaja takve medalje na svetskom nivou, danas ima svoj klub i tako dalje, mislim, u karateskinji Tanji Petrović. Znači, postavili su ljudi koji su jako i pre nje postavljali te vrhunske rezultate i jako je bitno da kroz sport vidimo jednu opciju. Znači, to je nešto što delimo. I manje više u delu regiona imamo taj deo. Ono što mi nemamo dovoljno jasno jeste ekonomija. Negde ICT sektor to sad prevazilazi i mi vidimo da ICT sektor to kreće. Ja bih mnogo više volala lično da imamo i neke druge industrije mnogo značajnije, zato što u prethodnim periodima uvek smo bili jači što smo bili udruženi. To je nešto i deo priče klastera. Znači, kada se udružuju više malih preduzeća, one postaju jače jer mogu da odgovore na mnogo jače zahteve. Odnosno, opa, izvinjavam se. Dobro, nastavit ću. Znači, mnogo je važno da imamo spoznaju toga šta mi u regionu želimo. Moja konceptualizacija strategije vođena kulturom kroz vrednosti algoritma Tesla jeste nešto što bi, evo sada, ako dozvoljavaš, definitivno pojasnili. Znači, algoritam Tesla je, kao akronim od pet polja. Sama reč kaže Tesla, tehnologija, education ili obrazovanje, science ili nauka, love kao ljubav i AA kao aktivizam. Znači, Tesla je pet polja koje se međusobno sve vreme prožimaju u toj jednoj energiji i pojedinca i makronivoa. E sad, zašto je to bitno ovo pet elemenata? Zato što svako od tih polja ima jedan od tih pet elemenata utkan u sebi, odnosno njegovu dimenziju. Tehnologija je etarska. Znači, zato nam je Nikola Tesla bitan, zato što je sve radio na bazi etarske tehnologije. Zato što taj etar 1920. Einstein izbacuje iz zvanične nauke i vidimo gde smo došli danas. Znači, to je kod tehnologije. Kod education, obrazovanje, imamo tu jako izraženu liniju ezoterije. To je Akaša, Akaša hronika ili Akaša zapisi. I jako je bitno da razumemo tu vrstu obrazovanja. Mi ne možemo da imamo klasično formalno obrazovanje ako ne dozvolimo ponovno vraćanje ezoterije pojmova spoznaje prirode i kosmosa i čoveka kao celine u taj domen. Dakle, kod nas je obrazovanje skroz drugačije postavljeno. Science je nauka. To je polje nulte tačke. To je polje nulte tačke koju mi sada sve više vidimo. E, to je opet ta digitalna transformacija, opet taj proces koji krećemo. Četvrto, ljubav. Ljubav je definitivno polje bezuslovne ljubavi i polje nulte tačke su iste dve, da kažem, dimenzije tog petog elementa koje su najljudima jasnije da objasne se zašto. Kod polja nulte tačke vakum, u stvari, je obilje. I ko to može da razume kada se objašnjava i naravno mnogo više radimo na tome, u vakumu u kosmosu leže najveće izvori najvećeg obilja. I upravo je ljubav u samom vakumu, ako uspete da probudite da ste ljubav bez obzira na bilo koga drugog, onda vi u stvari širite tu ljubav i samog se, a onda ćete i privući ono što ste realno, da kažem, poslali kao poruku šta želite. I naravno, peto je aktivizam, to Tesla A. Aktivizam je jako bitan i ja ga stalno ističem važnošću pojedinaca koji su aktivni na svom lokalu. Isto toliko su bitni i na svetskom nivou ili vice versa. Jedan Nikola Jokić kad objasni šta je konjički sport u njegovom kraju, pa dođe i objasni ovim novinarima što su došli da uče malo više o tome koje su vrednosti ili lepote naše zemlje.
ili njegovog kraja i to konjičkog sporta. Na kraju su otkrili još hiljadu drugih stvari, pored te košarke koja je bila primarna, ali tako? Ili Novak koji organizuje neke druge posete, pa oni vide kroz njih nešto 15. Ili neki, ima dosta firmi koje zovemo mi, smo isto radili strance, pa dođu u jedan deo, ne znam, Leskovačke, Roštiljade, to imamo baš Francuze koji imaju firme iz oblasti aluminijum i PVC stolarije, pa onda oni zovu Francuze da dođu da, na Leskovačku Roštiljadu, pa ovi vide kako ide Leskovački ajvar, ne znam, paprika i tako dalje. Mislim, sve može se kad se hoće. Znači, u Sremu mi imamo tako sa sremačkim restoranima, da kažem, evo i Fruške terme ili tako dalje. Znači, sve je to jedno. Ja zato objašnjam. Kao što neko u Sloveniji može se pohvali jednim delom, pričali smo o visokom bosanskim ili nekim drugim kvalitetima, turističke ponude Bosni i Hercegovine, Makedonije, da ne pričamo o Crnoj Gori, Hrvatskoj, Sloveniji. Znači, svaka država ima nešto, da li to i sutra Albanija, Bugarska, ne znam, Grčka, Turska, svi smo mi tu povezani. Znaš, Leona, jedna od najvažnijih stvari, meni je to bilo fascinantno kad sam otkrila, jedna od najvažnijih lekcija nivoa stratega sveta jeste da u stvari svaka država ima jedan kvalitet, jednu dimenziju u celokupnom nivou strateškog pozicioniranja planete Zemlje. Tako isto svaki čovjek ima jednu prednost u odnosu na sve ostale, mi to zovemo ekonomiji komparativne prednosti, ali to je malo šira priča, kojom može da bude jedinstven, to je taj aktivizam. I ako uspeš da probudiš ono, zato sam rekla, budi najbolji deo sebe, koji si ti onaj najbolji, onda ćemo svi biti ono najbolje od sebe, što znači da će samo društvo napraviti taj kvantni skok o kome mi govorimo. A ovo što mi danas živimo, ukradenu matricu, gde se to specijalne operacije, ratovi, kako god da ga neko nazove, ide na rušenje, destrukciju zarad budućeg, opet, konstrukcije i građenja, imamo veliki problem tih energija. Zato što se sve svodi na tu teoriju potencijala koju je Nikola Tesla izuzetno dobro razumeo i koju je sam iznao i rekao. I on je inače predvideo i taj treći svetski rat, jer je rekao jednostavno će te energije do te mere narasti, ali oni ne znaju da rade. Mislim, pričali smo Iron Mountain projekat 63. 66. Ja sam toliko toga u almanasima iznela, ko zaista želi. Evo, meni je drago što se almanasi sve više prodaju i posebno mi je drago, moram da ti se pohvalim, da sam potpisala ugovor sa Poštama Srbije, tako su u svim poštama Srbije, u celoj Srbiji pošta prodaje almanah, svi brojevi. Tako sam jako srećna, hvala i na srpskom i na engleskom. I širimo tu mrežu u Delfi knjižarama, naravno mojim partnerima od početka, ali je jako meni bila čast da sada svim poštama kogod uđe u Zemunu ili u Beogradu ili tako dalje može da nađe, pored i majica koje radimo. Zašto? Zato što je to ta poruka jedinstvenosti i same države i pojedinca u njoj. Kada ljudi to razumeju, mnogo lakše pronalaze te neke zajedničke dimenzije kroz koje mogu da rastu. Naprimjer, to je ovaj sad gasovod ili neki naftovod. I sad ti kažeš, ok, on prolazi kroz toliko i toliko država, spaja onaj kraj i onaj kraj. Ako ti pričaš samo o ovom gasovodu između ti država koje rade, a ne pričaš ova dva kraja, jesmo vidjeli, nema ništa. Pa džaba nama to gasovoda kada sad ne funkcioniše tačka A sa tačkom Z ili Š. Mislim, je li tako? E, tako je u svemu u strategijama. E, neko to jako dobro razume na ovom nivou i tih 10 vekova radi tu ukradenu matricu odvajanja čoveka od prirode, od društva i na kraju čoveka od čoveka. E, sad kad je došao kraja do cara, ljudi su se probudili. Najvažnija stvar, seti se kosi, probudi u sebi tu svoj zapis, počni da sebe znaš. Kad sebe znaš, sve drugo će biti mnogo lakše za spoznaj. Izvini, zato GPS je bitan. To je GPS, jedan put spoznaje samog sebe, naravno na lokacijskom nivou, teritorijalnom, da, strateškom, da, ali unutar sebe, to je mapa tvog uma i tvog srca, uspoznaj ko si ti zapravo kad kažeš da, dobar dan, ja sam Leon Bjelić ili dobar dan, ja sam Mirjana Prljević. Mm. Jako ljudi treba da spoznaju sebe da bi iznali svoju misiju. Samo kratko ovdje pitanje dopunsko. Malo čas si pomenula jednu kratku, ali moćnu tehniku kako da čovjek upozna sebe. Možeš li sa nama podijeliti to? Da. Mi imamo zaista jednu tehniku koja zvanično inače i važi kao vrlo ozbiljna tehnika i na nivouma komunikacije. To je tehnika ogledala. I kaže se da ako možeš da izdržiš zaista 3 do 5 minuta da gledaš sebe u ogledalu, u zenicu oka svoga, pošto znamo da je jako teško sa oba oka gledati istovremeno i paralelno obe, znači uvek ideš u jednu zenicu, to znaš, vidjet ćeš koliko progresa se napravi. Ljudi su često skloni da gledaju sliku, ali da je uopšte ne vide. Samim tim vide neki odraz, neko se obrije, muški, ovi ženski se šminkaju, ali nemaju tu direktnu komunikaciju.
trenutak kada ljudi stave sebi zaista 3 minuta, da 3 minuta gledaju sebe u ogledalo, da gledaju sebe u oko, u spoznaju duše, oni tek tada razgovaraju sa svojim dušama. Neko to radi kroz meditaciju zatvorene oči, zato što je došao na taj nivo da jeste otvoren za spoznaju, ali realno to je jedna od najboljih tehnika s kojima se možeš susresti. I naravno, kada razgovaraš sa drugima, to je jako je bitno, postoje ljudi, kako kaže, sigurno si čuo tvojih starijih, kao zašto te ovi ne gledaju u oči? Čuvi se oni koji kad razgovaraju s tobom neće te gledaju u oči. Da ti ne bi nešto pročitao u njihovim očima, obično tako kažu. Da. Ima ljudi koji su stidljivi prirodno ili ne žele ili tako dalje, ali često, izvinjam se, u tim razgovorima, u komunikaciji, zaista kada neko te gleda u oči, kada ti kažeš jao, vidim u oči, prosto ne možeš da ne reaguješ kakva mu je duša svetla ili obrnuto, postoje oči od kojih bi bukvalno odmah da se skloniš. E, znači ljudi to osjećaju. E, to je isto i u odnosu na samog sebe. To je taj proces spoznaje i tu najviše radi u stvari metamorfoza. Mm-hmm. To je tehnika jake metamorfoze, znači spoznaje svoga srca, odnosno duše. I ako možeš sebe da gledaš, onda znači budi se što više. E onda dolazimo do onih priča, jao kako sam lep, jao kako sam radostan, jao kako sam puno obilja. Kad kažem lep, ne ono u smislu egoističnu, kažem ono lep u smislu crta, nego lep u smislu zračenja, harmonije, ali vidi. Često ljudi zaboravljaju jednu, i mi to na tehnikama radionica isto radimo, svi smo deo procesa koji je u konstantnom traženju i harmoniji. Zato je sve vreme osluškivanje bitno i na nivou preduzeća, i na nivou organizacije, i na nivou čoveka, i na nivou planete. To je konstrukcija i destrukcija. Mi svi imamo tu tamu i svetlost. Mislim, zaista se puno o tome razgovara, ali ljudi do kraja ne kapiraju tu reč harmonija. Ja sam često to govorila o toj definisanosti. Da bi ti razumeo da je nešto u harmoniji jedno s drugim, ti u odnosu na nekog zaposlenog, ti u odnosu na tvoje roditelje, ti u odnosu na tvog brata, ti u odnosu na svog komšiju, ti u odnosu na nekog ko je tu, ti si determinisan, znači definisan si u odnosu na njega u nekom strukturalizaciji nekog vremenskog odnosa. Kada ljudi nisu definisani u odnosu na nekoga, dolazi do problema. Ti na njega gledaš na jedan način, ona tebe gleda na drugi. I tu dođe nekad do nerazumevanja. Druga bitna stvar i lekcija koju sam ja naučila iz međureligijskog dijaloga u funkciji mira na Balkanu, a kojom sam se 15 godina bavila, jeste ta razlika reči između tolerancije i respekt, poštovanje. Tolerance i respekt. Ja mislim, kad bi ti znao koliko je meni to ukucano u glavu, ja nisam mogla da verujem kad su ljudi počeli da mi objašnjavaju, prvenstveno ambasador Čekoli, ambasador San Marina u Savetu Evrope koji je bio zadužen za to, respekt. Kad ja kažem da ja poštujem tvoju različitost, to znači da te prihvatam tako kakav jesi u tvom integritetu. A ako ja tolerišem tvoju različitost, to znači da će jednog trenutka doći neki prag moje tolerancije, kad ja više neću da tolerišem tu tvoju različitost. I eto ga sukob. Tako da, zaista u strateškom pozicioniranju, čega god da se bavimo, pitanja značenja reči su izuzetno važni. Zato se ja toliko bavim rečima, ti to znaš, i razum, znači opet taj ra i reči koje, mogla bi sada da zaista dugo pričamo o tome, ali reči su jako, jako važne i spoznaje naši, pogotovo na našem rodnom jeziku, koliko su reči bitne da ih razumemo, toliko je važno i da ih koristimo. Mi smo dosta uneli stranih reči i zaboravili neke prave iskonske, kao što je to praskozorje, te neke reči koje su pobedile. Eto, ima neka mlađa generacija koja želi ponovno vraćanje te lepote našeg jezika i mislim da uopšte je naš jezik narodski jako bogat. Tako da, mislim, tu je Tesla negde bio uz Jovana Ivanovića Zmaj i tako dalje, neku ekipu ljudi kada se čitaju te stvari i uz Njegoša i uz dosta drugih, da kažem, narodnih, iskonskih narodnih književnika, mnogo važni da bi ih neko danas olako možda izbacio iz literature. Da. Odnosno, To je zanimljivo, čak i sami Tesla je pomenuo da su pjesnici baš recimo čuvari tog dubokog tajnog kosmičkog znanja i da su puno bliže pravim znanjima prirode. Pomenula si kratko, ali bi sad samo još da nam kažeš nešto malo i pojasniš o Tesla algoritam majicama. Evo sad ću ti pokazati majicu. Znači, besplatna je aplikacija Android. Ista majica čita na engleskom i na srpskom. Film ima 5 majica u 5 boja. Ako želite da otkrijete tajnu univerzuma, razmišljajte u smislu energije,
frekvencije i vibracije, poručuje Nikola Tesla. Verovale su da drveće služi kao antene. Znači svako... Gora! Gora je tačno prosto. Inači, Tomas, da te upoznam, i pripremili smo ti dva iznenađenja. Izvini, ja sam izašla. Može i na engleskom u stvari, a ja proću srpsku. Snima se film o Nikoli Tesli i Tomas je u ekipu ime produkcije. Da, sjajno. Evo, i na engleskom. Imamo jednu divnu fotografiju iz Visokog, baš na tom Tesla Square-u, odnosno Tesla trgu. Reci nam nešto više o majicama. Da, hvala ti što si me podsjetio. Jeste, mnogo sam bila ponosna. Kad sam videla u pet različitih boja, to je vrca od energija i boja. Eto, to je to obilje koje ti odmah stavi vrati, da kažem, osmeh na lice. To je prva analogno-digitalna majica na svetu, jako sam ponosna na to. Ja sam je zaista osvojila uz postare sa ekipom i timom iz Novog Sada. To je nama bio tada veliki izazov da to uradimo i nismo znali kako će baš da ide do kraja sve, ali jako sam puno spremala tekst, odabir fotografija i način kako će da ide ti talasi. Spremda je tu pet majica, šta je to um, šta je to digitalna transformacija, kako analogni digitalni signali idu na percepciju i harmoniju našeg uma. Onda ta naša najvažnija nit, energija, frekvencija, vibracije, to je ova crvena majica u kojoj svi se delimo i naravno ta ljubičasta koja je, izvijam se, evo imamo tu i divnih dela prirode, ona je tehnika ovladavanja okom uma. Znači, zaista ta tehnika za koju me često pitaju kako se to radi, eto, tu smo sada objasnili, tako da majice progovaraju. Majice mogu svaki Android mobilni telefon, besplatno se skida aplikacija kad se uzme majica da se pogleda film. I bilo mi mnogo drago, Novak je gledao svih pet, svi smo se onako poređali pa je gledao prvu, drugu, treću, četvrtu, petu. Svi su već do tada osvojili, drago mi da si ti izabrao svoju boju, da tako kažem, svi će svoje vidjeti. Ali fascinantno kako su krenule da idu po planeti, na što sam jako ponosna i dosta naših ljudi mi se javlja, kupuje za poklone. Za Kanadu, za Ameriku, za naravno Evropu, za Australiju su i otišle. Tako da, drago mi je, eto, to je podrška koja mi znači. Ne samo zbog toga, ajde da kupe majicu, nemam ja tu, ne znam, kakav sada biznis u celoj priči, ali mi je bitno zato što stvarno ide od nas, zato što je teslijanska, zato što Tesla drži tu lampu sa tim lavirintom unutar, taj lavirint uma spoznaje, srca i uma, i zaista sam se tada potrudila sa čitavim tim timom da uradimo toj augmented reality ili proširena realnost, jednu tehniku, opet u procesu digitalne transformacije, za koju ne trebaju naočare, znači dovoljno je samo telefon kada se progovara. I ista majica i na engleskom i na srpskom, čita više jezika, sutra možda dodamo kineski, nemački, bilo koji, onda možda zamisliš koliko je bogata. Da. Tako da, eto, drago mi je da si to spomenuo i drago mi je da su svi bili u tim bojama. Jesu. I mnogo lepo izračujemo. I to je Tesla trg, to je taj teslijanski mesto susreta, što je rekao Nole, dođite i vidjet ćete koliko osmeha, koliko radosti. A ja se nadam da je to samo prvi u nizu. I ja sam već imala više poziva i po drugim zemljama, a nadamo se će biti i po drugim meridijanima i kontinentima, da će se Tesla Square upravo tako širiti, da kažemo, jednom disperzijom deljenja misije. Jer tu gde ljudi stvarno spoznaju da to nikoga ničim ne uslovljava, sem deljenja tih vrednosti moralnih na prvom mestu i naravno tog jednog duha Nikole Tesle u delu kreacije nečega. Bez obzira da li ste vi dizajner, ne znam, u delu medija, ekonomije, biznisa, matematike ili čega već, inženjerstva, vi delite te vrednosti za humano, znači društvo koje je čovečnije, da kažem. Znači, da ispak stvarno još jednom napomenem da jako poštujem čoveka kao deo prirode i kosmičkog dela, znači sve ukupnosti, a ne kao nešto što treba odvajati. Mirjane, blago ovim ljudima, ovom narodu i ovom svijetu što te ima. Hvala ti od srca, hvala nama svima što nas imamo. Ja bi da svaku Mirjanu probudimo i svakog Leona na njegov način. I hvala ti što si ti primetio ovaj moj rad, jer ovo je stvarno jedno ogromno ulaganje. Yes. Ljudi ne mogu percepcijom da shvate, ali kad ti posvetiš ceo svoj život, 24 časa, živiš te stvari. Ne tražim ja, mislim, kako kažem sad, neke potvrde na tom nivou, ali lepo je kada vidiš da ima drugi koji to cene i zato sam izuzetno zahvalna i naravno doktoru Svemiru Osmanagiću i Novaku Đokoviću i svim ljudima koji su došli, prvenstveno i Goran Marjanović i profesor Velimir Abramović. Bili smo svi tamo kao jedno. Bilo je divnih ljudi i jednostavno jedna slika koju smo poslali, mislim, i poruka da govore mnogo više našem regionu, ako ume region da sluša.
činjenica da se javilo dosta ljudi iz regiona, to isto moram da kažem, se zahvalim, iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, da naručuju, da pitaju samo, jel možete doći da držite tako predavanje kod nas, jer možemo da vas čujemo sa njima, izvinite, mi ne znamo toliko o vama, ko ste vi i tako dalje, ja sam ipak žena biznisa, 29 godina, sam dosta više, mislim, u tim strukturama, da. Ali činjenica da, ja kažem, sve to jedno. I kad to počnemo sve više da delimo, samim tim to osnažujemo i onda ta ljubav i međusobna podrška jedni drugima poprima sve više smisla i vidljivosti. E, to je onda prava strategija vođena kulturom našega roda. Pa ko god da je sad, ne znam, religijski ili državno-politički obeležen ili po pasošu ili po adresi, on to deli. Deli te vrednosti, samim tim ih onda i zajednički deli. Da, da. I baš kroz dijeljenje i kroz spajanje tih vrijednosti i širenje tih vrijednosti, baš svih ovih koje si pomenula, i Teslin duh, i Novakovu dobrotu, i Semirovu naučnost, spremnost, arheologiju, i tvoju genijalnost, kreativnost i tvoj neviđen aktivizam. Zaista je evo čarobno slušati ovo sve. I prije nego završimo emisiju, dva još pitanja su ostala. Jedno je sljedeće i kaže ovako. Mirjana, najveća mudrost, najveća spoznaja tvoja životna, životna lekcija. Koja je? Pa najveće, moram da priznam, je kriv lenjer i ono što je pravo meri krivi. To je rekao Ava Dorotej i meni je to trenutak koji je jedan od najtežih, to je trenutak kad mi je umro otac. Ja sam dobila tu knjigu Pouke Ave Doroteja sa Hilandara, koji se slavi 5. juna, dana kad je bio rođen moj otac, eto, tici slučajnosti, simbolike. I to je druga zapovest koja meni jeste u ekonomiji bila uvek bitna. Znaš, Leone, kada si konsultant i uđeš u neke firme, oni se toliko posle oduševe s tobom, pa bi svako da ti vodiš njegovu firmu. E, ta mera i namera je jako bitna i taj uopšte pouka Ave Doroteja, kriv lenjer i ono što je pravo meri krivim, je meni utkana, prosto ja sam je tako uzela sebi za neku meru, eto, da bi svaka moja namera bila što čistija, da ja ne merim ničije tamo, jer može da se desi da ja budem pod nekom emocijom ili nekim neznanjem ili nedovoljno kapaciteta spoznaje, pa ću ja to što je ispravno negde okarakterisati nekako loše. I to često ukazujem ljudima, vrlo su voljni da, kažem, nekad sede u fotelji da nešto komentarišu ili da uđu u firme i da kažu ne, ovo treba ovako, neko nedovoljno razumevanje. Ja jesam za to da se mi bavimo analizom, ali uvek kroz sintezu. E, to je sve kroz tu pouku. I nekako me, pored te, kad sam bila u Kini, dotakla, naravno, konfucijanska duboka mudrost koju sam uzela, to je zato što sam tad izašla iz možda te ljuske jajete. Evo, ajde, znaš i sam kako to, kada kreneš da putuješ po svetu i ti si na kontinentu Evropa ipak u jednom svom okruženju kulturološke, civilizacijske dimenzije, vrednosti koja te obeležila i hrišćanskih kvaliteta i tako dalje. Međutim, odlaskom u Afriku, u Aziju, u Ameriku, tu, Bože, to ti se otvori totalno druge percepcije, šta je, gde je uopšte kosmos, gde smo mi uopšte u celoj priči. I onda je taj jedan deo, nijedan čovjek nije tvoj prijatelj, nijedan čovjek nije tvoj neprijatelj, svaki čovjek je tvoj učitelj. To je Konfucije citat koji me je meni, da kažem, najviše dao da možda pobedim nekad ranjivost. Znaš, teško je nekada, ti si to rekao, tu genijalnost i činjenica da mene su često najavljivali, prilazili su mi generali, admirali i sad su i rekli, Bože, ono nema veze sa strategijama u nekom vojnom strukturama, ali kako ona iz ekonomije odjedan put govori baš to što je njima toliko interesantno. A nisu to mali nivoji, to su izuzetno jaki nivoji strategije. I nekad je teško, znaš, da sam sebe, nemaš s kim da razgovaraš, s kim da se posavetuješ, tako dalje. E, tu vrstu saveta kad sam dobila, ja sam shvatila da možda i ne treba neko da me razume. Ko treba da me razume, razumeće i taj će se pojaviti i ja ću imati s kim da razgovaram. Ali hoću ti kažem, kad su ljudi mladi, ja zato se toliko taj moj aktivizam, kako si ti rekao i hvala ti na tome što si video, posvećuje mladima. Zato što ja znam koliko je njima u tom periodu važno da imaju s kim da razgovaraju i da imaju koga da pitaju. Ne kažem da smo savršeni, ali smo prošli određena životna iskustva i što više razgovaraju mudrost i mladost jedne zemlje, to smo na pravom putu da nešto učinimo. U delu nečeg što se zove kontinuitet, strategija ili kontinuum,
znači uma roda. I mislim da nam je to, zato ja cenim doktora Semira Osmanagića, zato cenim Novaka, cenim neke druge ljude koji možda nisu široj javnosti znani, mislim ima i divnih Željana, dobila je Radojčić, mislim dobila je nagradu za najprofesorku na svetskom nivou u Srbiji u jednom gradu, sad, nemoj da mi zameriš ko, ali ima divnih ljudi koji rade upravo tu komunikaciju predškolskog, školskog uzrasta, mladi od 16 do 30 godina. I bitno tako je dalje, samo tako da pomenemo i Milicu Novković ovde koja je ostavila porodični bukvar. I divnog, evo ja je pozivam Dragana Novkovića da odgledaju na Zlatnom dobu. Dragan je bio i meni gost na Tesla skveru. Bože, kakvih lepota mi imamo. I mislim, profesorka je ostavila meni inače himna, to da znaš, njena pesma. I pustit ću ti to, eto, to će biti možda naše hvala profesorki da završimo naš razgovor sa tom pesmom koja je meni fascinantna i tako peva moja duša. Evo, ja sam to tako spoznala i hvala ti što si to spomenuo. Eto, baš sada. Mm. To su znamenja ljudi koji tu komunikaciju, što stalno kažem, mudrost, mladost, umeju da iznesu. Oni ne žele svog vremena i oni mogu da odu na neke svoje jahte, na neke svoje stanove, na neke svoje, ne znam, nija sede negde u kafani da nešto, a oni se toliko ulažu u druge da podele sa njima taj trenutak spoznaje nekog sadašnjeg momenta na ovoj planeti. Mm. E, ja takve ljude izuzetno cenim i sa njima uvek se trudim da podelim te vrednosti koje možemo. Mirjana, za kraj ove stvarno sjajne, vrlo zanimljive i za mnoge stvarno vrlo neobične emisije, jer si podijelila dugogodišnje svoje znanje i baš si onako opširno sve objasnila, ali dala suštinu. I za kraj, ako bi sada imala priliku obratiti se cijelom čovečanstvu, koja bi bila tvoja poruka? Da, pa krupno pitanje, ali svakako ću ti reći, spoznaj samog sebe kako bi voleo sebe baš onako kakav jesi, a sve to zarad toga da budeš bolji sebi i drugima. Jer jedino to je pravi put. Po meni uvek aktivan građanin čini aktivno društvo i jedino zdrav pojedinac čini zdravo društvo. Prema tome, ako sebe volite, onoj zdravoj, da kažemo, nameri i meri, onda ćete voliti i sve druge. Pa to će biti onda vaš izbor s kime ćete se družiti. Znači, definitivno volite se ljudi, ali spoznajte sebe na tom putu kako bi lepota ove prirode i ove prelepe planete, plave zemlje, bila zaista ponos našeg mlečnog puta, evo odavde iz Zemuna, a to je sveta krava, kao što znaš, mlečnog puta. To je naše znamenje i zato Zemun, u Zemunu se kaže, u toj kolodarskoj priči i sa Vasilijem, kojim si ti takođe napravio intervju. Moram to i opširnije da završim. Zemun, krava, svete priče koja daje mleko, koja obeležava mlečni put našeg postojanja i jeste i neko koji je nadležan za strategije. E, spremam da ja živim i u ulici Nikole Tesle u tom Zemunu, možeš da zamisliš koliko znamenja je meni dato. Da. E pa ja sam to znamenje uvek u svakom trenutku spremna da podelim i sa tobom danas, sa našim gledaocima i beskrajno, beskrajno se zahvaljujem na ovom divnom trenutku što smo ga ovde na ušću dveju reka, na putu ka Zemunu i mlečnom putu podelili. Hvala ti. Hvala tebi, Mirjana, što širiš mirise zlatnog doba, mirise svoje velike unutrašnje kosmičke ljubavi. Hvala tebi.